Tu sam sa... Novketa. Novke, šta misliš, koliko si pametan od 1 do 10? Šestica neka. Misliš da nisi ono manje? O, čoj, on mene smatra glupakom. Ok, šestica, onda neće biti teško pitanje. Prvo pitanje, bukvalno uče si u prvom razredu osnovne škole. Ko se nalazi na novčanici od 10 dinara? Au. Pominjao ti se kroz cijelo školovanje. Ne znam, dajte mi 10. Ajde, da mu damo 10 dinara da vidi, ajde. Ko je ovaj čika ovde? Ajde, Novki, ko je ovaj čika ovde? 10 dinara, znaš ga, brate. Vuk Karadžić. Evo, to je konačan odgovor. Da, brate. To je tačan odgovor, bravo Novke, evo za svojih 10 dinara, iskreno dobar si. Nabroj mi 4 države koje počinju na slovo N. Norveška. Dobro? Novi Zeland. Ajde, dobro. Au, brate. Još dve moraš, još dve. Normanija. What the fuck? Šta je to? Normanija, brate. Ne postoji, brate. U Ujedinjenim nacijama je država. Dobro, ne postoji. Znači ne znaš. Ne znam. Znači ne znaš za Nemačku. Ne znaš. Da! Ne znaš za Nigeriju. Jo, nemoj to da mu bacuješ, buraz. Brate, tako se zove za njena Niger. Na engleskom, Nigerija. Ljudi, lako ti vide i zapratimo ga, želite još ovakve klipova.